Gledajte, N1, dobroveče. Predsjednički izbori su iza nas. Prema rezultatima koje je potvrdila Republička izborna komisija na ovim izborima, u prvom krugu pobedio je Aleksandar Vučić. Još neki predsjednički kandidati smatraju da su pobedili, iako nisu postali i predsjednici. Neki su izvesno izgubili. O tome šta su kome doneli izbori, kakva je budućnost političke scene u Srbiji, da li sada tek počinje borba za premijersku fotelju. Večeras razgovaram sa mojim gostima, kolegama novinarima Gordanom Sušom i Slobodanom Georgijevim. Dobro večer, hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije N1. Da pođemo od rezultata. Republička izborna komisija je prebrojala danas 96% glasova. Po tim rezultatima Vučić je nesporni pobednik. Je li ima bilo što sporno? Je li Vučić pobednik iza vas legalno? Pa, mislim, koliko znam, skoro svi opozicioni kandidati su prihvatili rezultate izbora i u tom smislu oni jesu zaista legalni. Nije bilo većih, kako se to kaže, nepravilnosti na terenu, ali koliko su legitimni, imajući u vidu pod kojim okolnostima su se ostvarivali, to je veliko pitanje i zaista ovo je besprimerna praksa u novijoj istoriji Srbije. To je pitanje legitimiteta izbora, o tome ćemo naravno večeras da govorimo. Slobodane, isto pitanje i za vas. Bilo je na mrežama gde ste vi jako aktivni celu noć pitanja jesu li rezultati ovakvi ili nisu. Jesu li i za vas? Pa očigledno jesu. Dakle, kao što je Goca rekla, nema prijavljenih nepravilnosti u onoj meri koji bi nam dali za pravo da pomislimo da su rezultati namešteni. I dakle, to što se dešavalo u nedelju, dakle, neki ljudi su izašli, glasali su, prebrojani su glasovi, oni pokazuju taj rezultat, a sve ono što je tome prethodilo možda jeste predmet neke dodatne analize da vidimo da li je tu sve bilo kako treba i na koji način je ceo taj postupak bio sproveden. Ja mislim da sam danas negde, kada već pominjete mreže, video jedan zanimljiv video, je negde bio okačen, to je neko snimao iz neke prodavnice. To je inače ranije bila urbana legenda, da tako kažem. Zato ono, imate prodavnicu negde na lokalu gde je gazda odlučio da ljudima koji odluče da glasaju za SNS da neki fraj, neku robu. Onda je to recimo neko snimao i okačio. Dakle, oni su dakle, i te stvari radili. Ali šta da radimo? Dakle, oni su to radili, drugi nisu radili. Oni su dobili glasove koji su njihovom kandidatu doneli ubedljivu pobedu u prvom krugu i to je činjenica. Dakle, nema tu sad povratka nazad. A vi ste jedan od onih koji misle da Vučić treba čestitati, da treba svi kandidati koji su bili u trci da mu čestite. Imali ste i konflikt jedan na Twitteru sa Sašom Jankovićem, predsjednikom. Pa dobro, dakle, sad to, taj konflikt ne bih nazvao konfliktom. Dakle, ja samo mislim... Spor, ajte tako da kažem. Dakle, ja, moje mišljenje je da politika je takva disciplina. Da je važno da učesnici u toj disciplini, dakle, društvenoj, na neki način uvažavaju jedni drugi. Nije to uvažavanje uvek dolazilo sa strane ovog Aleksandra Vučića, ali to ne znači da drugi ljudi ne treba budu pristojni i da se pristojno ponašaju. Ja mislim da je pristojno čestitati pobedu. Dakle, mi svi živimo u istoj državi. Ta trka je trčana pod tim zakonima istim koje svi mi priznajemo. Imamo neki ustavni okvir i tako dalje. Mislim da je pristojno čestitati nekome ko je odneo pobedu, makar to ljudima izgledalo ono, praviš se Englez, ali je dobro i da se napraviš Englez i da kažeš ok, desilo se šta se desilo, ti si pobedio, čestitam ti, nadam se i ono, moram da imam veru da ćeš... Ali moram da vas pitam, imali ste jednu blokadu kao u košarci, jednu rampu. Gospodine Jankoviće, neko vreme ste bili u nemilosti, blokirani. Da. Pa ne znam, to je neobično, mislim, i meni je bilo to potpuno bizarno. A da malo još začinimo... Ali vas je blokirao. Da. Dakle, to sam saznao od Šormaza, dakle, od čoveka iz SNS-a i tako dalje. Tako da je to juče bio spektakularan dan. Pa on je u stvari ušao u raspravu sa Sašom Jankovićem, a ja nisam zapravo ni video šta je Saša Janković napisao, jer me je blokirao, je li tako? Onda sam ja otišao na njegov profil, video da me je blokirao, pa sam to postavio i rekao, ne razumem, ovo je bizarno, kao zašto bi me on blokirao. Ali dobro, brzo se predomislio. Ali dobro, dakle, predomislio se, kažem, ne mislim, to je ludilo društvenih mreža, od toga je nastao ceo jedan događaj, ne mislim da je to važno,
Ali, važno je, to je deo procedure u kojoj govorimo o pristojnom ponašanju. Jeste, dakle... Izvinjavam se, ja nikoga... jer da je neki drugi kandidat to za predsjednika da, samo da radio, kažem, dakle, ne bi bilo čudno. Da, samo da kažem ovo brzo, dakle, ja čak nisam ni rekao da Janković treba da ono čestita pobedu, nego sam rekao da svi koji su učestvovali u toj trci treba, jer zaista to je sad posle šta se desilo, desilo se, nema veze. Gordane, šta je po vama, kad pogledate unazad, bio ključ ove pobede Aleksandra Vučića u prvom krugu? Znate šta, mi živimo u jednom anomičnom društvu. Pazite, čoveku se meri anemija brojenjem crvenih krvnih zrnaca. A anomija to znači da gledate kako se primenjuju zakoni, propisi u jednom društvu. Dakle, mi živimo u anomičnom društvu u kome su suspendovani neki zakoni i neka pravila. Znači, ovi izbori su se održavali u vreme u kome imamo nepotpun RIK, koji je, evo, juče ceo dan broji 5%. Molim se, ceo dan. Pa šta je to u tih 5%? Što je dovoljno da može da izazove sumnju. Zati, imamo REM koji je sam sebe suspendovao iz praćenja kandidata u kampanji. Imamo nedostatak, znači, skupštinskog nadzornog odbora koji je zadužen za to i sve su to uslovi koji su zapravo stvorili vrlo neregularne uslove za međusobne takmičare. I vi kad pogledate izveštaje Birodija i kad pogledate izveštaje CEM-a, a CEM je interesantan zato što to je Centar za elektronske medije, u njemu rade dva bivša člana bivšeg RRA, onda vidite frapantne stvari. Onda vidite, na primjer, da televizija Pink je dala samo u dnevniku, forsiranom Aleksandru Vučiću, preko 41.600 sekundi, dok najbliži kandidat, Vuk Jeremić, dobija jedva 1200 sekundi, a Saša Janković nije dogurao ni do 580 sekundi. Znači, to su disproporcije neviđene do sada. I to svi ti kandidati, uglavnom mahom izuzev Vučića, se pominju u vrlo negativnom kontekstu. Znači, to je neregularno. Ako smijem samo da se uključim u ovaj deo komentara, 27 godina je ovde taj neki višestranački sistem. I 27 godina mi zapravo manje više ponavljamo istu ovu priču. Ajde da kažemo da nje nije bilo u periodu od 2003. do 2012. godine. I nije bilo, moram reći. Ali opet imate ljude koji će vam reći ne, ne, i nas su zabranjivali i mi nismo bili i tako dalje. Ali šta je poenta? Poenta je negde, hoće da se kaže, ako bi kandidati imali jednak pristup medijima, pogotovo elektronskim, pogotovo RTS-u i recimo Pinku. Ali ja bih da podsjetim, Pink nije informativni kanal. Znači, Pink je zabavni kanal. To je tek drugi jedan minut. Ali ima informativne programe. Dobro, u redu. Ali, dakle, ako bi oni imali, navodno bi onda oni postigli bolji rezultat. I ja mislim da bi oni postigli neki bolji rezultat, ali nisam siguran da bi ta vrsta tretmana, dakle, medijskog, pogotovo elektronskim medijima, značajnu promenu donela. Mislite, i pogotovo ne... Mislite na kvalitet predsjedničkih kandidata? Samo ovo. Dakle, i pogotovo ne u tako kratkom periodu. Kampanja je trajala 20 dana. Nije ni 20 dana. 20 dana. Znači, od trenutka kada su oni, kada je ova izborna komisija rekla ovo su, dakle, kandidati do dana kad smo glasali koliko je prošlo, 3 nedelje. Dakle, to je jedan kratak, dakle, period. Sve te neregularnosti u oblasti medija znamo, pričali smo o tome dugo, ali svi koji su se kandidovali na ovim izborima su znali da će izbori da budu. Znači, ako nismo znali prošlog proleća da će biti vanredni parlamentarni izbori, ili nismo znali 2014. godine da će biti vanredni izbori, ili nije bio red, za ove izbore smo znali. Znači, znali smo od 2012. da će izbori za predsjednika biti... Šta bi to promenilo i šta bi pomoglo, pošto je odnos na medijskoj sceni isti? Nije bi se mnogo šta promenilo, jel? Pa ovako, dakle, ja prvo mislim da su ovi ljudi, dakle, imamo trojicu kandidata koji su potpuni outsideri i koji su napravili u zbiru veći rezultat od Borisa Tadića 2012. godine. Dakle, Preletačević, Janković, Jeremić, koji na neki način obuhvataju, ili sad neko možda kaže pričaš na pamet, nije to ista ciljna grupa, ali po meni jeste, znači obuhvataju tu ciljnu grupu u kojoj recimo i Tadić zastupao, oni su osvojili, ja mislim, negde u zbiru više glasova nego Boris Tadić, uprko svemu ovome.
Dakle, uprkos svemu ovome. Znači, ljudi su nešto osetili, ljudi znaju. Dakle, ne možete vi baš toliko da ih lažete preko televizije i da im stalno puštate uči. Ali samo evo jedna digresija. Šta je bila alternativa? Sad pominjete, znali su unapred da će kampanja biti neravnopravna i tako dalje. Je li alternativa bila da bojkotu izbore? To smo gledali. Gledali smo Đinđića. Ovo što sam rekao, ne. Alternativa je bila da se za te izbore trči mnogo ranije, da se u tu trku krene mnogo ranije. A mi smo videli da u Srbiji zapravo, na političkoj toj sceni, opozicionoj, ne postoji sposobnost da se formuliše takva stvar, da se formuliše takva politika i da na vreme krenu u te izbore. Nego se čekalo šta će kaže Vučić, da li će da se kandiduje Vučić, da li će bude Toma Nikolić i svi se bave time umjesto da se bave svojim poslom. A to je da formulišu svoju strategiju i da idu u kampanju od kuće do kuće i da naprave bolji rezultat. Ne, ja mogu sad sa tobom da se složim da je opozicija kriva dobrim delom što je bila nevidljiva. Ali, izvini, svugde, u svim zakonima i demokratskim zemljama, ravnomeran, balansiran pristup svih kandidata je uslov demokratije. Prema tome, mislim da nisi u pravu. Postoje analize o tome i vidjet ćeš da je na izborima 2003. pa sve do ovih izbora vrlo minimalna razlika bila u broju pojavljivanja kandidata. Gocu, to je u redu, ali to neće promeniti stvarnost. Ne, čekaj sad. E sad, mi živimo u drugo vreme. Mi sad živimo u drugo vreme i ovoj našoj stvarnosti svakako i informacijama sve više pomažu Twitter i društvene mreže. Pa ti evo sad imamo ove događaje koje se dešavaju u Beogradu. Pa gde saznaš informacije? Ali može li, Gordana, da Twitter parira mainstream medijima? To je jedna stvar. I da li je uopšte moguće u situaciji, takvoj medijskoj situaciji, parirati jednoj, to se svakako mora priznati, ekstremno snažnoj partijskoj mašineriji koja je vidljiva bila ne samo u ovim izborima, nego i u svakom trenutku kako ima SNS? Pa čekaj, naravno da, pogotovo u našoj državi, ne može da parira. Na kraju krajeva, ovo istraživanje Srećka i Mihajlovića je lepo i pokazalo da smo mi društvo, otprilike to je njegova teza, koja se svakih 12 godina opamećuje, mada mislim da je tu omanu ovaj put, jer mislim da sad promene idu ubrzanije, i koji kaže da 2/3 građana Srbije žele vođu. Prema tome, naravno se Vučić savršeno snašao u toj ulozi gde se inače pravi od sebe vođu. Pa dobro, ali ako narod želi vođu, što nije napravljen neki drugi vođa? To hoću da ti kažem. Pa malo je teško u neravnopravljen. Neki drugi vođa, pa ga vodiš okolo, pa ljudima kažeš da je to njihov vođa. Ali je nevolja u tome što nije presudno to, siguran sam. Znači, nije to presudno. Presudna je ta mašina. Znači, presudni su ti pozivi, presudni su ti direktni kontakti, presudna je ta prodavnica koja ti kaže imaš 5000 dinara kredita ako glasaš za Vučića. I kad to imaš, nebitno je da li će sve novine biti sa njegovim slikama ili non stop on govorio na televiziji. Stvar je završena mnogo pre nedelje. Da, tu se mogu složiti. Da li mogu da razumem da vi smatrate da su ovi izbori bili legitimni, odnosno legalni, ali da je sporan legalni su očigledno, ali ja tvrdim i dalje, uslovi pod kojima su održani su zaista jezivi. Mislim, Srbija nije demokratska zemlja, o tome se radi. To je problem, ali to je sad širi problem. Nije samo pitanje samo ovih izbora. Znači, celog jednog sistema. I onda zbog toga je to što ste vi pomenuli, dakle, legitimiteta, pitanje legitimiteta aktuelno. Jer ceo sistem je, dakle, poremećen. Da. Dobro, evo ja sam u najavi emisije rekao da ima više pobednika od Aleksandra Vučića, sudeći prema onome kako su nastupili predsjednički kandidati, pa da pogledamo ko su pobednici, ko su u toj priči poraženi. Baš sam konkretno hteo da vas pitam, kako vidite ovo, kako je prošao Vojislav Šešelj? Kako tumačite to što je dobio duplo manje glasova nego što je inače njegova Srpska radikalna stranka dobila na izborima u aprilu 2016. godine? Što se mene tiče, za mene on odavno izduvan balon i imao je specijalni tretman što se tiče plasmana u javnosti. Ali to je duplo manje glasova, Gordana. Imate neko objašnjenje za to? Pa nemam, pa istrošio se, pa šta? U čemu je problem? Za mene su tri pobednika i mislim da se tu slažemo. I ti i ja ovih izbora. Znači, za mene, naravno, Vučić jeste pobedio, to mu niko ne može osporiti. Osporavamo mu način na koji pobeđuje. Apsolutno,
apsolutni moralni pobednik je Saša Janković, koji je prethodno satanizovan, pa ipak prikupio skoro 600.000 glasova, što nije uopšte mala stvar. I Preletačević, koji kao fenomen, ne znam da li je inspiracija nečemu što će se dešavati, da li je vic, da li je paroder, ali u svakom slučaju dijagnostičar društvenog stanja u ovom trenutku u Srbiji, u kojoj jedan deo apatičnog sveta utehu nalazi... Ima li izraziti gubitnika koje vidite na ovim izborima? Pa, kako vidite? Gubitnici su svi lideri parlamentarnih stranaka i to je evidentno. Od Saše Radulovića preko koga imamo redom? Popović DSS-a, koji je došao do nevidljivosti, Čanak, Boško Obradović, sve parlamentarni lideri u ovom trenutku i Vuk Jeremić, koji je naravno došao sa velikim ambicijama i nije ih ostvario. Jel verujete da je izlaznost koja je ovaj put bila manja 1,5% nego u aprilu prošle godine bila takva zbog ovog što Gordana govori? Ja mislim da je izlaznost uvek, dakle, odraz tog osjećanja među ljudima da li je nešto mnogo važno ili nije. Tako da ja mislim da su ljudi ovde postupili kao 2014. godine, kada su bili vanredni parlamentarni izbori, izbori u Beogradu, kada su svi rekli, pa dobro, ali Vučić je već na vlasti, on pobeđuje. Tako da to je meni negde i ovde sad to izgledalo s tim što opet... Mislite da ljudi nisu verovali da je moguće promjena? Apsolutno. Da. Pa nisu. Za razliku od partijskih kandidata. Ja mislim da nisu verovali ni njegovi ovi protiv kandidati. A to je tek jedan nivo... To je tek druga priča. Dakle, dodatni nivo kako ti možeš u tome da učestvuješ i kada govorimo, dakle, o pobedi, dakle, o kojoj pobedi govorimo. Dakle, ako govorimo o pobednim izborima, samo jedan čovjek pobedio. Na ovim izborima je samo jedan mogao da pobedi i on je pobedio. A da li je neko napravio rezultat koji mu potencijalno otvara vrata da za godinu, dve ili 12 bude na tom mestu, to je drugo pitanje. U redu. Hvala vam. Vratit ćemo se u studio za Miru 2. Prirodna pomoć za sniženje šećera u krvi. Noglik na prirodnoj bazi, klinički testiran, sadrži cimet, gorku tikvicu, hrom i alfa-liponinsku kiselinu. Održava normalan nivo glukoze u krvi. Noglik tablete. Carnex vas vodi na put oko sveta. Uživajte u pikantnim vegetarijanskim jelima indijske kuhinje. Istražite zašto su meksički specijaliteti tako posebni. Ili pređite na drugu stranu planete i uverite se zašto ceo svet obožava kinesku kuhinju. Kvalitetna i ukusna gotova jela koja će vas odvesti na daleka putovanja. Carnex, ukusi sveta za vaš novi svet ukusa. Dimljeni vrat AD Bačka 699, krompir 10 kg 229,90, tunjevina La Perla 99, Univer Export, naše najbolje. Upozorenje o sadržaju. Sa ovih stranica vrebaju čudovišta, ali gde ima čudovišta, tu ima i čuda. Ima stvari koje nas krajnje strpljivo čekaju u mračnim hodnicima naših života. Upozorenje o sadržaju. Neil Gaiman i Vaša Laguna. Mama, zašto je pipi tako savršeno ravan? Zbog Badr tehnologije. Tekstura znači kvalitet. Neoplanta, broj 1 u Srbiji. Na svega 50 minuta od Beograda i 20 minuta od Novog Sada u Banji Vrdnik nalazi se etno naselje Vrdnička kula, etno apartmani, restoran sa vinskim podrumom i jedinstvena svečana sala novog hotela Vrdnička kula kapaciteta do 450 mesta učinit će svaku svečanu priliku nezaboravnom. Dobrodošli! Life smoothie umesto vas. Isec kao voće. Smutio i zapakovao u savršeni voćni obrok za poneti. Life smoothie, vaša idealna porcija voća. Parov Stellar. U okviru svetske turneje pod nazivom The Burning Spider Tour. Osmi april. Hala sportova. Parov Stellar.
Moj kolege Gordana Suša i Slobodan Georgijev, gosti Presinga, razgovaramo o tek završenim predsjedničkim izborima u Srbiji. Gordana, malo čas se Slobodan pomenuo, a i vi ste 506.000 glasova koje je dobio Saša Janković i rekli ste da je on neka vrsta moralnog pobednika. Ali hajde to da pogledamo iz ugla političkog kapitala i kredibiliteta. Šta se s tih 560.000 može uraditi? On je za sada van stranačka ličnost. Teško je iz pozicije građanske, je li, suprotstavljati se ovako snažnoj mašini kao što je, recimo, SNS. To smo komentarisali. On je okupio ljude i promoviše građansku opciju i to se videlo na njegovim mitinzima podrške. To ste videli i u Hali Pionir i na Trgu Republike. Nije bilo stranačkih obeležja. Činjenica da mu je Demokratska stranka, i mislim da je to jako dobro s njene strane, pripomogla da skupi potpise, ali on sad mora da odluči šta će. To je veliki kapital, pogotovo što nam kucaju izbori u Beogradu. Sljedeće godine, da. Da, Vučić će sigurno upakovati parlamentarne. Prema tome, on mora da odluči. Hoće li napraviti pokret, pa lepo u dogovoru sarađivati, imati neke slične stvari i akcije zajedno sa demokratama, ili će napraviti partiju, pa opet sarađivati sa njima jer imaju dodirnih tačaka, ali očekivati varijantu da će on sad da uđe u Demokratsku stranku, za mene potpuno neshvatljivo. Ne verujem da bi on to uradio, a ne verujem da bi mu to dozvolili u Demokratskoj stranci, u kojoj također ima oni koji baš nisu prezadovoljni ovom saradnjom novog vrha stranke sa Sašom Jankovićem. Kakva je vaša procena? Pa, da li je to ono što Saša Janković mora da uradi da bi bio ozbiljan? Pa, ajde da čujemo, da, ajde da sačekamo da vidimo šta će on da saopšti. Dakle, da vidimo kakvi su njegovi planovi. Ja ne verujem da se on pojavio u ovoj trci samo zbog te trke i da će sada da izađe i kaže ok, ljudi, bio sam tu i idem sad dalje, ne znam, na pecanje. Verujem da on ima političke ambicije i ovo je dobar rezultat. Što rekao Milo Đukanović, hoću da verujem da ovih 600.000 njegovih glasova može da posluži i da se malo druga strana primiri, u smislu da počne pristojnije i ona da se ponaša, ne da tretira svoje političke neistomišljenike kao državne neprijatelje. Taj odnos je vrlo važan, dakle kako će doći od strane Vučića kao izabranog predsednika. A Janković, dakle, može verovatno i sam da pravi stranku, a možda može i da napravi dogovor sa Demokratskom strankom, a da vidim da dosta ljudi zazire od toga, gledaju na DS kao neku bolest, kao neku izraslinu, što meni, recimo, smete. Mislim da je DS vrlo važna partija u Srbiji u ovih 27 godina i ne bi trebalo ljudi tako da ocenjuju, dakle, njeno delovanje. Problem sa DS-om imaju neki ljudi koji se, odnosno kada ljudi pričaju o DS-u i problemima, mislim da imaju problem sa nekim ljudima koji su u stranci, koji možda su potrošili svoj politički život i možda bi trebalo tu da se povuku i da naprave mesta za neke druge ljude, ali kažem i ti drugi ljudi za to treba da se izbore sa nekom jasnom politikom, sa jasnim stavovima i sa jasnim ciljem, dakle šta se želi, dakle da li se od sutra sprema ta opcija za izbore za Beograd, da li imaju procenu da će izbori za Republičku skupštinu možda i ranije biti. Dakle, možda mi i do kraja godine imamo još jedne izbore, dakle, ako Vučić bude imao bilo kakvih problema oko formiranja vlade. Dobro, vratit ćemo se, odnosno, sigurno ćemo govoriti i o beogradskim izborima, ali ovo sam tada da spitam, pošto pominjate Demokratsku stranku i to rušenje onoga što je ostalo od kredibiliteta DS-a. Kako je na to uticala ova glavna, tako kažem, jedna od ključnih teza Aleksandra Vučića da dosovci, oni pljačkaški dosovci pokušavaju da se vrate na vlast? Evo, mi smo tragom te teze uradili jedno istraživanje koje je objavljeno kod nas. Naši su novinari radili na našem sajtu i pronašli smo da od tog DOS-a danas jedan jedini predsjednički kandidat je Nenad Čanak, koji je bio u trci. Od ovih ostalih tu su Zoran Živković, Dragan Šutanovac i Boris Tadić, mada on nije vodio u DOS-u Demokratsku stranku. Pa jedan je sa Vučićem direkt, dva su sa Vučićem. Ali evo imena ovih DOS-ovaca koji su ili bili direktno u DOS-u ili su bili bliski DOS-u i to pokazuje naše istraživanje koji su danas uz Aleksandra Vučića. Dakle, tu su Rasim Ljajić, Marijan Rističević, Vuk Drašković, Mlađan Dinkić, Nebojša Čović, Goran Vesić, Nebojša Krstić, donedavno i Velimir Ilić.
Šta je poenta bila? Pa i Siniša Mali je bio demokrat. I Siniša Mali, tako je, on koji je bio u demokratskoj stranci. Pa poenta je... Šta je poenta te mantre o pljačkačkom dosu? To ne znači ništa. Znači, to nije značilo ništa suštinski, zna to i Vučić. Znači, to su manje više lupetanja. Ali služe, naravno, u kampanji da bi se, ja mislim, u ovom slučaju motivisao SPS. Znači, SPS-ov birač, njemu je bilo potrebno reći da se tu on bori protiv tih dosovaca zlih, da ne sme DOS da se vrati, da nikad nećemo to da više dozvolimo. U pitanju je jedna prevara, dakle, u kampanji koja ne znači ništa. Vučić je na tome, dakle, došao na vlast, znači na toj isto proevropskoj priči. Ljudi koje ste nabrijali, koji su u njegovom okruženju, su iz te priče. I mislim da je on u stvari radi jednu vrlo, vrlo opasnu reviziju. Pa malo to, zbog kampanje, a malo i suštinski. Pa, to je suština. I sad vi imate, recimo, ljude, ove mlađe, oni mogu stvarno da pomisle da je tu 90. sve bilo u redu. Dakle, da su svi problemi nastali od 2000. Na ovamo. Što naravno nije istina. Čak i on te koje štarije izgovara u kampanji o tome kako je supstanca bila sačuvana tokom 90-ih, kao da je zemlja bila nekako preparirana i samo se čekalo da nam skinu sankcije i da mi istrčimo na svetsko tržište i počnemo pravimo iPhone. Kao da nije bilo sve uništeno, dakle, već u tom periodu. Tako da se on poslužio tom vrstom prevare laži da bi motivisao. Koliko može duboko da bude ta... Izvinjam se, ja se duboko ne slažem ovim što je rekao moj kolega, zato što Vučić to tendenciozno radi, peruči sopstvenu biografiju već 5 godina. Dakle, on jeste da su svaki godinu dana izbori, to je fakat, ali izvinite, on pravi reviziju, tu si počeo dobro da govoriš, da on pravi reviziju prošlosti, ali on pere sopstvenu biografiju, on stalno priča o rušiteljima iz DOS-a, on stalno priča o pljačkašima iz DOS-a, a prve demokratske institucije i saniranje posle ratom razorene zemlje i bombardovanja su počeli da prave upravo dosovci. Pa jesu, jesu, prema ali tome, kažem, njemu je to... Imate spisak, to može, ja ne bi sad... Korisno mu je bilo u kampanji, znači korisno je pa, u čekajte, kampanji. Pa čekajte, njemu je veće to korisno u kampanji. I naravno da klinci ovi, pa imate i ta istraživanja, pokazuju da klinci koji su tada rođeni dobro, su najkonzervativniji i konzervativniji od čekajte, svojih roditelja. Čekajte, da vas pitam ovako, a baš zbog onda, te kampanje... Pa, a ja znam, recimo, ja znam puno takozvanih građana koji, recimo, misle isto ili manje samo oštro o DS-u. Pa dakle, ne, pa isto. To, znači, dobro. Kad ih pitate za demokratsku stranku, isto kažu kao i Vučić. Jeste, to su sve lopovi, žuti lopovi. Sad se to usadilo kao žuti lopovi, žuti lopovi. Pa šta je s njima? Znači, pa dobro, u redu Vučić. Ja kažem, njemu je to oportuno. A što ovi koji su kao pa građani... Pa 10 puta oni... ponovljena laž postaje istina. Pa, znači da je Vučić i tu vešti je bio. A osim to... Ne, ja ne osporavam njegovu veštinu, ali kampanja u kojoj stalno živimo ispira mozak. I to je ono što mene užasava. Ja pomenuli smo, malo čas beogradske izbore koji slede 2018. sledeće godine i mogućnost da uz beogradske dobijemo ponovo i parlamentarne izbore, a kao što ste vi rekli možda i ranije. Ono što, na što bih želeo da obratimo pažnju jeste u stvari mogućnost da na beogradskim izborima dođe do nekih promjena, jer ima indikacija da je Beograd počeo malo drugačije da diše. Ovo malo čas smo govorili o Saši Raduloviću koji je osvojio 1,4%. Međutim, Saša Radulović u Beogradu osvojio 24%. U Novom Sadu je osvojio 25%. Šta više od Saša? Ne Radulović. Saša Janković. Izvinjam se, Saša Janković. A u Novom Sadu je osvojio 25%. Ali i Preletatović je 13%. Ne, znači, Vučić nije pobedio u Novom Sadu i u Beogradu. Da. Da, imaju 40%. Znači, nema većinu tog tipa kao što ima. Ovo hoću da vas pitam. Je li to indikacija da se u Beogradu, na neki način, komparirajući izborne rezultate prethodne i parlamentarne, nešto menje? Ja inače mislim da su ljudi... Može li Vučić mirno da spava? Eto, to je pitanje na predstojećem beogradskim izborima. Pa dobro, prvo ima vremena do tih izbora, ako budu u onom, dakle, roku koji očekuju redovnom nekom roku. Možda i ne budu. Kažem, možda bude ranije, ako on bude imao nekih problema oko formiranja vlade, ako proceni da nešto sa SPS-om neštima, dakle, on bez te koalicije okupljene oko SPS-a nema baš tako lagodnu većinu u ovom parlamentu, a on se ne osjeća dobro ako nema apsolutno sve te konce, ako sve lutke ne drži u svojim prstima. Tako da ko zna šta će tu da bude. Ali činjenica je i to ono što sam na početku rekao.
Znači, ovi ljudi su napravili dobar rezultat, uprko svemu. I zato ja kažem, da su trčali, da su krenuli ranije, da je bio možda malo bolji dogovor, da su bili objedinjeni resursi, možda bi se napravio još bolji rezultat. Ali šta je tu je? Ljudi su rekli u Beogradu, Novom Sadu, u većini nisu, dakle, za Vučića. Znači, uprko svi ovim njegovim uspesima, pazite, čak kad pogledate to Beograd, Novi Sad, pa ljudi bi prvo tu trebalo da glasaju za Vučića. Jer tu se najbolje živi. I tu jedino se pristojno živi u Srbiji. Znači, na tom potezu Beograd, Novi Sad i ova mesta između te Pazove, Inđije i tako dalje. Znači, tu bi trebalo ljudi da prepoznaju taj njegov uspeh, te kranove i tako dalje, ali očigledno da ta njegova lažna slika lažnih reformi ne prolazi i ljudi to vide. Dakle, uprkos medijima, uprkos svemu. E sad, potrebno je to objasniti i ostatku Srbije koja živi u jednom mraku, koja je potpuno uplašena i živi u stalno, rekao bih, nekoj neizvesnosti. Pa šta je moje pitanje? Pa šta će biti u Beogradu? A šta će biti u Beogradu? Pa ja sam sasvim sigurna, ali sasvim sigurna da Vučić neće dobiti izbore u Beogradu. To budite sigurni. Eto, nikad nisam pogrešila u prognozi, nadam se da neću ni sada. Na kraju krajeva, pa jel čekajte, pa vidite što se dešava ovih dana na ulici. Pazite, ovo nije performans. Da, evo, to je moje sledeće pitanje. Dok mi večeras razgovaramo, ja sad ne znam tačno broj u ovom trenutku, danas je bilo dosta ljudi, bilo je više nego juče, nekoliko hiljada svakako, uglavnom mlađih ljudi. Juče, prema istraživanjima naših novinara koji su bili na terenu, to su uglavnom bili studenti, i to mlađi studenti, prva godina, druga godina. Danas se njima pridružuju i stariji sugrađani koji šetaju kroz beogradske ulice od trga do trga. Kako objašnjavate to što se desilo od juče do danas i moguću perspektivu tih protesta u narednim danima? Pa evo, upravo ono o čemu sam ja govorila na početku, o toj neravnopravnosti i toj obmani vladajuće koalicije, posebno Vučića, koji pravi jednu svoju ličnu piramidu vlasti, iznjedrila je ljude koji jednostavno više tu količinu laži ne mogu da podnesu. I to sad je pitanje, pa se juče su bile različite informacije. Jedni su govorili da to organizuje sindikat beogradski, drugi su govorili da to neki desničari, moguće da je bilo raznih ljudi, ali po onim parolama koje sam ja videla i po ljudima koje sam ja videla, a to su mahom zaista mladi ljudi, a dobar njih se ogradio od svojih dekana koji su dali, setite se, podršku Vučiću. Da, pre nekoliko nedelje, da. Pa jasno. Vidi se da su oni stvarno ogorčeni i besni. I tu imate i po parolama, možete da prepoznate, ako vam je dobro, ništa. Znači, vi sad na Twitterima i na društvenim mrežama imate puno onih koji podržavaju i svi mole, nemojte nasilje. A pazite, a danas premijer kaže, a šta da ja pustim svoje da navijaju na ulici? Pa kao nisu do sada navijali. A čiji su navijači? Pa nisu moji ili te grupe građana. Znači, to nije ni malo jednostavna situacija. Ja ne znam da li je to samonikli, ono što bi se reklo, pokret, a oni uglavnom nastaju spontanim organizovanim građana, ali sve mi više liči da jeste. Jer na izvestan način to je bio i Davimo Beograd i nije niko stajao iza njega, nego su se građani sami organizovali. Ovo mi liči na dalje širenje, ali vidjet ćemo šta će dalje. Kako je vaša slika ovom pokretu? Pa meni je to dosta čudan jedan događaj. Nekoliko dana pred izbore, zapravo prošle nedelje tamo, ja mislim da je u početku, neko je tamo napravio onu peticiju na univerzitetu gde su kao se ljudi ogradili, bili studenti od svojih profesora, što je meni bilo super. Ne, uglavnom su se ogradili od dekana i od ponekog profesora, a 80 profesora filozofskog fakulteta se ogradilo od svog dekana. Od svog dekana, jes. I ja sam pomislio, pošto sam ja u životu imao te, kao student, dve godine proveo na ulici u različitim protestima, dakle, pomislio sam, opa, evo, sad će oni nešto da urade. Međutim, ništa nije bilo. Čak sam tom jednom sa fakulteta političkih nauka napisao, šta pišete peticije, idite na ulicu, šta sad, on smeta, pa idite, pobunite se. Šta će, kaže da se buniš, ako neće da se buniš na 20 godina, ako to ne valja.
Zato što je ovde pomalo nakaradna stvar u poslednjih, dakle, ovih 4-5 godina, jedini koji su se bunili su bili novinari. Znači, novinari su se bunili, pa su se svi smijali, kao na što to liči, novinari se bune, i bunili su se policajci i vojnici. Znači, sve naopako. Znači, taj univerzitet čuti, ti studenti čute, ako su to studenti, očigledno je njima u redu. Sad, izbori su završeni. Neko se probudio, ne znamo ko je. Super, znači, izbori su završeni, oni prave protest. Meni je to uvek drago da univerzitet reaguje na stvari koje se dešavaju u društvu i mislim da je da bez univerziteta koji bi stao i izneo neke zahteve, rekao nešto, da bi pokrenuo to studenti zajedno s ovim profesorima, na takve stvari vlast uvek i svaka vlast reaguje. Da li će se ovde to desiti? Ja ne znam, ne mogu ni da pretpostavim, ali delim ovaj utisak sa Gocom da ova dva dana pokazuju da to nisu veseli demonstranti koji uzvikuju šaljive parole, koji kao u veselju i radosti, kao što je bilo recimo sa Ne davimo Beograd, evo pogledaj nas kakvi smo super i tako dalje. Ne, ne, ovo meni izgleda mnogo oštrije. Kakvu težinu to ima, to o čemu govorite? Pa to ćemo vidjeti narednih dana da će se stvar održati. I da li će se proširiti? Mislite, pošto je bilo tih upozorenja, nemojte dozvoliti da vas isprovociraju, ali mislite da je moguće da u ovaj pokret budu unutar protesta ili budu inscenirane stvari koje mogu dovesti do intervencije države? Ja mislim da ova naša služba bezbednosti, ona uvek se infiltrira recimo u te, bilo sve proteste, to smo svi videli 1000 puta, oni nešto kontrolišu, prate i uvek je ta stvar, ako eskalira, ja bih rekao, uvek je iskustvo nam je pokazalo da je to bilo dozvoljeno. Dakle, kad god se neko nasilje dogodilo, ono je bilo dozvoljeno. Kao što sećate se kad su ambasade popaljene, one su popaljene zato što su policija i UDBA dozvole da se popale, ne zato što je masa... Pošto ste rekli da vam to... Da, to je vrlo bitna uloga društvenih mreža, ja to moram da kažem. Znači, to je taj prostor i međuvreme i sad je veliko pitanje, ako nemate organizaciju, ako ne znate ko stoji, ako nemaju zahteve, jesi to teo isto da kažeš, onda takvi pokreti koji su tako ad hoc nastali, vrlo lako mogu i da se ugasne. Da, znači, a pritom... Mogu li da opstanu bez ciljeva? Ciljeve ne znamo. Ciljevi su jedno, ali još jedna stvar. Dakle, šta je tu substancijalno? Dakle, zašto se oni... Protiv čega se oni bune? Oni, recimo, kažu, nećemo diktatora. Nećemo Vučićevu diktaturu. Pa Vučić sutra možda se probudi i da kaže, dobro, šta su ovi rekli? Šta hoće? Hoćete RTS? Ok, daj im RTS. I šta sad? Ispunjeni su zahtevi. Biće u redu. Od sutra ćemo, god se ja, nećemo dolaziti ovde kod vas, nego ćemo biti na RTS-u. I onda neće biti protesta. Onda će biti demokratsko društvo. Naravno da neće. Znači, naravno da neće. Dakle, mora da se formuliču neki politički zahtevi i da se traže u nekom normalnom političkom postupku. Ja bih to tako nazvao. Ne verujem da to sad skupit će se na ulici i sad će oni srušiti. Dobro, ali čini mi se da gubite iz vida da je ovo drugi dan protesta, da je bilo verovatno teško formulisati bilo kakve političke izjave. Ne znam kakvi su također, ni mi novinari, ni nama nije jasno šta su zapravo ciljevi ovog protesta i ka čemu on zapravo ide. Pa ne znam, evo vidjet ćemo. Ja kažem, ja mislim da univerzitet koji čuli... Ali verujete da se radi o ozbiljnom protestu, znači da to nije... Kad bude video fakulteti kako će reagovati, da li će raditi, da li će oni nastaviti. Danas je bio inače dan studenta. Da, 4. april, da. Neradni dan je bio... Ovo je na fakultetu, vidjet ćemo da li će da rade. Vidjet ćemo i da Uskrs, da će svi da odu kući na raspuste, da otputuju na vikende, u Rim, Beč i tako dalje, ili će da budu u protestu. Dobro, Gordana, a šta bi u ovoj priči protestanata, ljudi koji protestuju, naročito ako se oni nastaju u narednim danima, mogao da prepozna Aleksandar Vučić? Kako bi poruku mogao da primi? Pa, koliko sam videla, danas mu je to pitanje i postavljeno, on je to veoma lepo primio, ali s obzirom da je u inostranstvu, on je rekao sve u redu dok nisu protesti. Mi smo Srbija i demokratska zemlja. Znači, okupljanje je dozvoljeno. To piše i u Ustavu. Okupljanje je dozvoljeno, prema tome samo da nema nas. Vi ćete sjetiti kada su bili prvi protesti Ne davimo Beograd, njegove prve reakcije su bile histerične, nervozne i tako dalje. Posle mu neko rekao je kao, zašto se ljudi šetaju po redu? Kaže, naravno, samo vi šetajte, vi ćete, to je vaše pravo i sve u redu.
vi to radite, ja radim svoj posao, reformišem zemlju. Pa na kraju kraja, samo da kažem, spontano i sa Moniklo su i počeli protesti 96. Pa su se, da vas podsjetim, to partije nerado priznaju. Pa su se partije kasnije uključili. Ali ti protesti da se partije nisu uključili... Ne, nije tako bilo. Pa jeste, jeste. Prvo je bio je protest koji je organizovala koalicija zajedno. De, dobro, zato što jeste, su pokradeni protest. Izbori. Zato što su postojali dokazi da su izbori pokradeni. Znači, postoji vrlo snažan razlog. A onda je nekoliko dana nakon toga stao univerzitet i pokrenut je, dakle, studentski protest koji je imao svoje zahteve. Tako je. Koji su, jedna od stvari je bila ta, i ako se sećate, studentski protest je bio odvojen od ovog stranačkog protesta. I vodili su račun. Yes. Jedna osjetljiva stvar. Danas su protestovali i đaci u Čačku. Pa dobro, dakle, tu je jasna stvar. To je pozvao Obradović i on je i pozivao preko Twittera. To sam upravo teo da spitali. Se radi o deci koja su možda punoletna, ali su srednjoškolci. I kad su ih pitali što ste baš u jedan protest, ali rekli su da ne gubimo časove, što je simpatično. Međutim, njih nije lako proizvesti na ulicu, neorganizovano. I teo sam da vas pitam za vaš utisak, da li mislite da je to spontani izlazak dece bio na ulicu ili možda tu ima nekih... Ne, nije, koliko zna za Čačak, to su Dveri organizovale. Da. Pa ja sad, evo, možda sad će neko da kaže, ne, to nije tačno, ali ja mislim da sam čak i vidio negde taj poziv i najavu direktno od strane Dveri, tako da to je njihovo, oni su inače, to je njihova baza, dakle, Čačak, Kraljevo, tako da oni su tu, ali kažem, mislim, ne znam šta je, dakle, mada je Obradović je rekao da on ne prizna izbore, to recimo nismo rekli. Jedini. Znači, on je rekao da izbore treba poništiti, da to nije, on je jedini to javno rekao. Ja mislim odmah u nedelju uveče. Saša Janković nije rekao da ne priznaje, ali nije rekao ni da priznaje. Pa dobro, da budemo iskreni, i RIK onoliko dugo broji, molim, lepo baš. Toliko peške i toliko dugo traje. Hvala, vratit ćemo se u studiju vrlo brzo. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Svako od vas ima neku kafansku priču. Mi ćemo sa vama rado podeliti našu. Ždrepčevo belo, vino za špricer. Gracija i Fashion Park Outlet Center Inđija vas pozivaju na Gracija Shopping Night. U petak, 7. aprila od 17 časova pa sve do ponoći. Kupujte uz dodatnih 20% popusta na već snižene outlet cene. Spremili smo za vas i veliki koncert. Kiki Lesendrić i Piloti nastupaju od 20 časova. Najbolja kupovina uz vrhunski provod. Gracija Shopping Night. U petak, 7. aprila u Fashion Park Outlet Centru Inđija. U vaše živote donosimo svetlost i radost. Operacije katarakte, lasersko skidanje dioptrije, operacije očnog dna i razrokosti. Najsavremenija tehnologija u službi jasnog vida. Očna bolnica Profesional. 011-3752-283. Problemi sa mokrenjem usled benignog uvećanja prostate? Prostamol Uno je biljni lek koji se koristi u terapiji otežanog mokrenja pri benignom uvećanju prostate. Prostamol Uno. Muška stvar, muški lek. Sada i u dvomesečnom pakovanju. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom i farmaceutom. Ana Life. Moja bolnica. Kažu da je priroda savršena, ali može i bolje. Centar za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu hirurgiju. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Uvek je vreme za novu obuću, jer vreme brzo prolazi. Vreme leti, vreme proleće. U obuću Metro stigla je nova kolekcija Proleće-leto. Vreme je za lepe cipele. Vaša obuća Metro.
pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Gordana Suša i Slobodan Georgijev, gosti Presinga. Dobili smo predsjednika, odnosno uskoro ćemo dobiti novog predsjednika i uskoro nećemo imati starog premijera. Jel mislite da je borba za premijersko mesto unutar koalicije već počela? Ja uopšte ne verujem. Sve oči su uprte u Vučića, jer svi veoma dobro znaju da će njegov eksponent biti ili marioneta ili neko u vladi, znači on moć seli sa sobom. On već sada, pa videli ste, brate, prvu izbornu noć, ono, jel, kad su bili rezultati, on kaže, putujem tu, pa ne znam da li ću da idem kao premijer ili ću da idem kao predsjednik države. On se sad već vežba da obe funkcije odjednom obavi, tako da, ako bi on, recimo, zadržao Vujovića, ministra financija, primjer radi, koji je svetski priznat stručnjak, tu ne može da se ospori, a s druge strane, da se razumemo, program vlade jeste program MMF-a i Svetske banke, znači Vučićevo odsustvo ne bi ništa mnogo uticalo da se taj program, ako Vučić i dalje to bude želeo, i dalje ostvaruje. Tako da ja ne verujem da iko ima pretenzije, čak mislim da posle ovoliko malog odziva SPS-a ni Dačić više na to ne računa. A sad, da li će Vučić da stavi nekog od ovih svojih, kao što se pominje, što ja znam, ovih političkih, jakih, njegovih, bliskih, kao što je Selaković, ja stvarno ne znam, to bi bilo za mene devastiranje. Ovde bar imamo nekog ko zna nešto o ekonomiji, a što je najvažnija stvar u ovom trenutku u vladi. Kakva je vaša politička intuicija? Rekli ste, Gordani, ne preteruj. Oko Vujovića, da. Pa dobro, dakle, to svetski poznati stručnjaci Svetske banke koji rade samo po zemljama trećeg sveta. Da. Dakle, ne bih ulazio u takve ocene, ali... pa dobro, mislim, Vučić je napravio cirkus, naravno, države. Dakle, u isto vreme predsjednik i premijer. Dakle, to je stvarno... Ne znam, ja ne znam, znači ja sam pitao i druge ljude, niko ne može da se seti. Sad ovi kažu, pa dobro, ali nije on još, kao on je, ono što kažu u Americi, izabrani predsjednik, pa tećemo da ga, ali do tada. I videli ste odmah u toj prvoj, znači prvom obraćanju, on ne zna da li priča kao premijer, da li predsjednik, pa ujutru idem kod Plenkovića, pa ovo, jel nad glavom mu visi tih 5000 koje, ja mislim, treba da otpuste ovde ovi iz Agrokora, i tako dalje. Dakle, vrlo jedna čudna situacija koja ne zna kako će biti razrešena. Odnosno, ako je napravljen neki dogovor sa SPS-om da oni mnogo ne talasaju, možda će biti, dakle, da će biti Nikola Selaković, Ana Brnabić, o kojoj se isto ovih dana govori, što mislim da bi bila jedna od šala Aleksandra Vučića kojima on sklon. Dakle, da možda i to uradi, dakle, da i Anu Brnabić postavi na mesto predsjednika vlade. A s druge strane... Zašto mislite da bi to bila šala? Pa dobro, to je šala. Dakle, to je jedna vrsta preterivanja kojima je on sklon. Dakle, on bi vjerojatno nju stavio da bi, eto, kaže, evo, žena, pa još, znate, pripadnik populacije koja je diskriminisana u Srbiji i tako dalje. Dakle... A time pokazujem u stvari koliki sam demokrata, koliko sam sklon... Ali mislite da je Ana manji stručnjak od Vujovića? Pa ne radi se tu. Ja ne mislim, recimo, da je za vladu... Ja ne mislim da je za vladu, za predsjednika vlade, što inače glavna politička funkcija u Srbiji, potrebno da budeš ekonomski ekspert. Ti treba budeš politički ekspert. Ali mi već evo sad ovde govorimo o tome da ta funkcija više nije važna. I da mi u ovom sistemu, dakle, u kome je predsjednik onako jedna manje više protokolarna figura, koja bi trebalo zapravo da ima jednu važnu ulogu, dakle, onu koja se tiče, ne znam, odbrane zemlje i zastupanja, recimo, u nekim međunarodnim odnosima, i po meni još jedna vrlo važna stvar, i meni mnogo interesantnije koga će Vučić postaviti tamo za onog sekretara, onih koordinatora službi bezbednosti u Savetu za nacionalnu bezbednost. Što on sad radi?
Što on je trenutno, isto radi mimo zakona. I sad to radi mimo zakona i tako dalje. Znači, meni je mnogo važnije da vidim koga će tu, jer mislim, ta osoba, od te osobe koju tu bude postavio, mi ćemo na osnovu toga moći da vidimo šta on namerava ovde da radi po pitanju i slobode govora, i zaštite ljudskih prava, i uopšte svih demokratskih pitanja u Srbiji. A ovo, dakle, ko će voditi vladu, znači ne postoji broj dva, znači samo Vučić, ko da pristane da bude rekli ste nije važno ko će voditi. Dobro, ali ima vlada eksperata, razlikuju se vlada eksperata od političkih vlada. Pošto on jaka politička i moćna ličnost, možda će se odlučiti za eksperta. Predsjednik vlade je uvek politička, mislim, to je, sve drugo je izigravanje. Dakle, kao Mirko Cvetković, recimo. Da. Recimo, da. Da. Pa da, dakle, to je to. Mislim, imamo super mogućnost da se ljudi pozivaju što i sada rade. Pa kao, pa to smo već videli. Pa da, videli smo, ali to su radili žuti lopovi. Ti valjda nisi žuti lopov, nećeš to da radiš. Ti si valjda bolji od žutog lopova, ti ćeš poštovati zakon. Rekli ste, nije toliko bitno ko će biti predsjednik vlade. Da li je bitno ko će biti predsjednik SNS-a? Ma ne, pa dobro, to Vučić nije dao ni naznaku da će ponoviti Nikolićevu grešku. Znači, on nije ni nagovestio mogućnost da ostane bez podloge partije, odnosno da napusti liderstvo u partiji, jer to je, vidimo i sada, koštalo Nikolića onoliko. Prema tome, ja verujem da će on ostati i dalje u triptihu. Ja opet s druge strane mogu i da pomislim da bi on mogao da se povuče s mesta predsjednika stranke. Zato što inače ta stranka toliko nema nikoga relevantnog i toliko je on okružen zapravo ljudima koji samo njega gledaju. Dakle, a koliko je bio relevantan Aleksandar Vučić na koga je Nikolić čekao 3 nedelje? On je bio vrlo relevantan. Dakle, on je čovjek koji je njemu vodio kampanju, koji je vodio zajedno sa njim stranku sve vreme. Dakle, kog je ovaj odmah promovisao upravo na to mesto. Znači, promenjen je bio zakon da bi Aleksandar Vučić u to vreme samo ministar odbrane i potpredsjednik vlade zauzeo mesto u Savetu za nacionalnu bezbednost kao koordinator službi za kontrolu službi bezbednosti, kako se već to zove. Nije bitno. Dakle, on je bio vrlo važan. Ja sad ne vidim nikoga, dakle, iz te stranke koji je na taj način važan. Dakle, ono što je bio Vučić Nikoliću, ja mislim da danas u stranci ne postoji na taj način. Tako da on može, kao što može vladu da da osobi X, da upravlja i da je drži pod kontrolom, isto tako može stranku, mada vidim da ovi njegovi čauši, sad savjetnici viču sa svih strana, nemoj, molim te, Vučiću, ne napuštaj mesto, što je recimo dobra demokratska tradicija. To što je uradio Nikolić. Znači, to je dobra demokratska praksa. I sada je bilo normalno da ovaj kaže, u redu, mi smo, pošto je on kao demokrata, kaže, evo, mi smo uspostavili novu demokratsku praksu, ja sam izabrani predsjednik, ja sam predsjednik svih građana, neću se baviti stranički poslovi, tako dalje. Tako da to su sve stvari o kojima ćemo tek da, mislim, razgovaramo u narednih 2-3 meseca. Ja mislim da je to rešeno. Evo još jedno pitanje za kraj. Imamo još jako malo vremena, ali moram da vas vratim na medije, jer ste oboje iz medija. Jel mislite da je moguće da u nekom narednom periodu, godinu ili dve, da se malo promeni medijska scena u Srbiji, da se malo smanje ovi postojići animoziteti, da... Misliš da se upristoji? Pa dobro, kako god vi to kazali... Da se detabloizira. Pa ne znam, ovo je... Pa da se malo vrate profesiji svi. Pa ja mislim da mnogi ljudi bave se tim poslom pod nenormalnim uslovima, pod krvavim uslovima, sa raznoraznim kompromisima i pod pretnjama da će ostati bez otkaza, bez posla. Znači, ja mislim da je ključna stvar da se promene neki medijski zakoni, između ostalog o regulaciji elektronskih medija, to mora pod hitno da se promeni, da bi izbegli bar ovakvu praksu u kojoj apsolutno nema onog uvažavanja, onog elementarnog bontona i pristojnosti. A novina, tabloida će vazda biti i prosto to se prodaje. Ja mislim, građane Srbije treba da zanima samo kakva je situacija na RTS-u i na RTV-u. Tu je vrlo loše stanje, dakle oni ne obavljaju svoju funkciju, dakle u ovom informativnom, dakle kažem u informativnom delu, dakle oni ne obavljaju ulogu javnog servisa, to je ono na čemu bi trebalo da se insistira i svi mi koji se bavimo tim poslom bi vjerojatno trebalo na tome da insistiramo, zato što je to to, a šta će raditi privatne televizije s nacionalnom frekvencijom,
verovatno promenom zakona bi im trebalo oduzeti sve te frekvencije i dati na tržište da kupuju. Ali obavezne su i one da se isto ponašaju. I tako dalje. Ne, to me ne zanima. Da. To, ali kažem, da. RTS, a s druge strane mislim da ljudi imaju u Srbiji, kogod želi da se informiše, ima zaista dosta prostora na internetu, jako dobrih sadržaja i samo ljudi treba malo da se pokrenu i vidjet će da ovaj do istine može da se dođe. Hvala na vremenu koje ste nam posvetili. Hvala i Suša i Slobodan Georgijev, gosti Presinga, ostanite uz nas. Prijatno večer. Yeah.